Ah, hvala vam puno za buđenje. Da, da, fino sam odmorio. Šta kažete? Čekaju takmičari. A, dobro, dobro, onda evo stižem. Hvala. Eto, ljudi moji, fino sam se odmorio. Takmičari čekaju. Idemo da se igramo kviza. Danas smo u Negotinu, u gradu sa bogatom istorijom i brojnim junacima, a mi idemo u potragu za našim takmičarima. Pre toga pravila kviza. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara maksimalni iznos koji možete osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je... Štoperica. Molim te, brate, spusti me sad, ajde, snimili smo, molim te, nije više smešno, molim te. Brate, sat vremena ovde čuči, molim te, spusti me, molim te. To, mora da dajem kviz, molim te. Yes, ajde, to, haha, evo ga. To je to, ljudi, napokon sam na zemlji. Zemljo mora, moja, tjero moja. Idemo da nađemo takmičare, ne zna da li ćemo uspeti. Ćao, brate. Idemo da vidimo ko će tu da bude, ko će tu da dođe, ko tu hoće s nama da se igra. Ne znam. Aha, idemo malo. Gore, ima ljudi. Da vidimo. Da se smiriš na televizoru. Zašto to? Mnogo si... Pa mora tako. Ne mora. Pa zato me i plaćaju. A, eto je da. Pa kako ću ja to? Jedino, ko ćete vi da me zamenite? Šta? Dakle, hoćete vi da me zamenite? Nisam za to spasno. Hoćete probate? Ajde. Ajde, da me pitate neko pitanje odavde. Ajde, pa ti znaš ja kao idem, ne vezi, ja kao idem ili kao izvinite da vas pitam. Ja idem kao. Može. Ne, želim da učestvujem. Gospodine, A, vidite kako mi samo jedno pitanje. Ne, hvala, molim vas. Ne, molim vas. Izvolite, gospodine, da, kažete. Može jedno pitanje. Ajde, nagradno može. Pitanje. A za koju je televiziju ovo? A što vi mene sad snimate ovde? Pa ja neću da učestvujem. A vidite kako je meni. Ne snimaju vas, snimaju mene. A, to je dobro. E, dobro. E, ako vas snimaju, onda ću ja da učestvujem. Ajde, koje je pitanje, da vidim. Pitanje. Kako drugo ime Džingis Khan? Kako mu je bilo? Pravo. Pravo ime, okay. Dobit ćete nagradno. Pravo rođeno ime Džingis Khana, pošto je on rođen na 7. mesecu ispod planine Humbalu. Njemu je pravo ime Shahamidu de la Hingi de Khan. Jer mu je Khan bio tata, a Džingis mu dodali posle. Nije tačno, Telmuđin. Telmuđin. Izgubili ste... Izgubio sam. 7 dana. Nemojte, gospodine, kako sam izgubio sam. Hvala na... Na učestvovanju, vidimo se. Znači, ništa od nagrade. Ništa, izvinite, žao mi je, šta da radimo. Hvala vam puno, sve najbolje. Kad će da bude imitovano? Da. Za mesec dana. Veliki ste car, gospodine. Vidimo se, sve najbolje. Prijatno. A, hvala. Dok je bilo... Hvala. Hvala puno. Dobri ljudi, hoće li neko da se igra kviza? Dobar dan. Dobar dan, dobri gospodine, izvinite ako uznemiravam. Da li želite da se igrate kviz? Štoperica je u pitanju. Evo, nađe se, dobro. Dobar dan, ja sam Uroš. Banković, doktor. Doktore Bankoviću, poštovanje doktore Bankoviću, da li želite da se igrate kviza? Sigurno znanje imate, nemate sigurno tremu, ne bojite se. Mi doktori nismo baš mnogo, ali probat ćemo. Ali probamo, da se igramo malo. Da, probamo. Volim to da čujem, gosen, doco, ništa. Da li znate možda pravila kviza? Ne. Evo ovako, idemo sad u rundu broj 1. Mika, ja vas nađem, vi ste takmičar, idemo da nađemo tri sad pomagača koji će umjesto vas da odgovaraju na ovako tri jedna teška pitanja. Ali, mora neko da odgovara ko je nekada upao u baru. Koju po baru ko se isklasi, on može da pomogne. I posle toga idemo u rundu broj 2. Vam ostaje zagarantovana suma 3.000 dinara. U rundi broj 2 imate 6 pitanja, 3 vrste pomoći. Ukupno možete uzeti 15.000 dinara. Najmanje 3. Mislim da je okej. Okay. Hoćemo probamo? Nagovorit ćemo nekog da je upao. Ajde, nagovorimo. Evo lepe mlade dame, možda će one da nam pomognu. Mlade dame, može jedno pitanje, brzo. Slobodno vi hodajte, ja vas pitam i to je to. Mene zanima samo, jeste upali nekad u baru? Slobodno kažete. Ne mora ovo da ide ako nećete na TV. Jeste upali u baru nekad? Ne, odošle dame, neće pomognu dame. Hoćete vi, gospodine, da pomognete nešto? A? Ko će od vas da pomogne? Zanima me samo ko je upao od vas nekad u baru? Ja. Ti, pazi ovo, da li znaš izreku? Pazi, dovrši izreku. Nije beg... Cicija. Cicija, tako je, majstore, hvala ti. Nije beg cicija, istina je velika. Mi idemo. Kad je beg bio? Realno, nikad. Idemo, hvala vam puno, ljudi moji, idemo da vidimo, da nađemo još dva pomagača. Evo, dama lepa na bicikli. Izvinite, gospođo, može jedno pitanje, jel imate vremena? Mi ćemo da trčimo pored vas ako treba. Pa znate, znači doktor. Evo doktor. Imamo dva pomagača, a ne, moram prvo damu, moram neku damu da pitam. Zanima me samo, da li je dama nekad upala u baru? Iskvasila se ili...
to me zanima. Pa jesi. A, realno. Ok, to je prvi preduslov. A drugo, pazite, ovo je sad jedno teško pitanje. Kako se zove igra gde jedno dete broji do 10, a onda traži drugare koji su se sakrili? Naprimjer, ako vam broji do 10... Žmurke! Pa žmurke, tačan odgovor! Bravo, divna damo! Hvala, hvala, eto, dama pomogla. Znači, treba nam još jedan takvičar. A doktor je naša sledeća pomagača. Mnogo teška pitanja. Mnogo teška, ajmo da hodemo malo pa da pričamo što kažu. Znači, ovo je sad za doktora. Treće pitanje, najteže iz ovog seta. Ajde, dođi. E sad, ako vi odgovorite tačno, doktor dobija zagarantovanu sumu od 3000 dinara. Delimo, vodim te na... Znači, vapći će neke. O, može, pa sad ovo. Ajde, slušam. A, pa uvek najboljeg doktora, nego? Slušam. Ali me zanje prvo, da li ste pre toga vi nekad upali u baru? Jesam. Okej. U baru puno krokodila. Puno krokodila, i dobro ste se izvukli. Da. O, dobro, dobro, to je bilo dobro. Pa sad ovo. Grafčana tavče se pravi od kog povrća? Pasulje. Ojo, evo ga, 3000 dinđi, a? Pravi. Bravo, dobri gospodine, hvala vam. Vodi doktora ćevape. Pozivno na grafče. Živi bili, može na grafče na tavče. Dobri moj gosen doktore. Tri pitanja, sve smo odgovorili za garantovano soma je tu. Idemo mi u rundu broj. Pa. Tako je, ajmo. Dame i gospodo, dobrodošli u rundu broj 2. S nama je doktor Aleksandar, spreman, pun znanja. Jedva je čekao da dođe u drugu rundu da bi vam i nam pokazao šta zna. Pam, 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 pam. Ste spremni, doktore? Nadam se. Nadam se, vidjet ćemo. Idemo prvo da vas pitam da li možda znate pravila ove druge runde. Da. Ovako, ja čisto ponovim da se ne bi zbunjivali. Dakle, ovako, imamo 6 pitanja. Svako pitanje je po 2000 dinara. 20 sekundi za po svako pitanje, da nam samo ne istekne to i sve je okej. Okay. Ako ne znate nešto, iskoristite pomoć. Znači, imamo 3 vrste pomoći, preskoči, pretraži, olakšaj. Ukupno možete uzeti 15, minimum 3 i to je to. Važi. Hoćemo se zagrejemo, krenemo na prvo pitanje. Ajmo. Ajde, a pre toga da vas pitam ja, jeste gurman, jel volite da kuvate, spremate gurmanluke? Vidi se po meni da nisam i tako. A, dobro. Pa onda ovo pitanje vidjet ćemo da li će vam teško pasti. Kaže ovako, po kom italijanskom gradu je parmezan dobio ime? Vreme, sad. Po Parmi. Po Parmi? Da li ste sigurni? Da. Je li to vaš konačan odgovor? E, moj konačan odgovor. I to je tačan odgovor, dajte aplauz za gospodina Aleksandra. Bravo, doktore, bravo, doktore. Vraćamo sekunde na 20 i idemo na drugo pitanje. Idemo malo istorije, doktore. Oh. Uf, istorije, kako vam ide? Slabo. Je li moguće da je slabo? Oh. Ali mislim da ćete ovo znati. Više sam za prirodne nauke. Više sam za prirodne nauke. Ajmo da vidimo. Idemo da idemo. Drugo pitanje za doktora Aleksandra kaže. Koja srednjevekovna bitka se odigrala na teritoriji današnje Srbije na Vidovdan? Kosovska bitka. Jeste sigurni? Tako je, tako da. Pa to je tačan odgovor! Kosovska bitka ili ti boj na Kosovu. Znate koje godine je bio boj na Kosovu? 1389. Tako je, pa jeste 1389. Vidovdan je 28. juna. A pazite ovo, doktor Aleksandre. Posle tačno 600 godina, 2 meseca i 1 dan. Da li znate šta se desilo? Znači, posle Kosovske bitke, znači tačno, tačno 600 godina, 2 meseca i 1 dan. Ja sam se rodio. Ja. Čisto da se zna. Zapamtite to, treba će nam za neki kviz. Okej, idemo dalje. Može, idemo na pitanje broj 3. Ajmo. Idemo na pitanje broj 3, kaže ovako. Na kojoj poziciji igra odbojkaš koji nikad ne servira u meču? Vreme sad. Znači ima jedan igrač u odbojci koji nikada ne servira. Ko je on? Imamo još 10 sekundi. Ajmo olakšavanje. Da olakšamo, da vam ja pomognem malo. Ajde, da ja olakšam i da kažem ovako. Ja ću vam dati 3 ponuđena odgovora, jedan je tačan. Dakle, ovako, restartujemo štopericu i kaže, na kojoj poziciji igra odbojkaš koji nikad ne servira u meču? Da li je to korektor, srednji bloker ili libero? Vreme sad. Znači, korektor, srednji broker. Da kažem libero. Da kažemo konačni odgovor libero. Libero. Pa ko? Sreća prati hrabre. Ajmo aplauz jedan! Bravo, Aleksandre! Libero je tačan odgovor. Libero je tačan. Što bi rekao gospodin Joksimović, ponovo libero.
Ok, tako je, libero, ovi svi serviraju, libero ne može, mislim neće možda nešto da gađa. Tako je to, tako su pravila. Bravo, pametno ste iskoristili pomoć, gost sam doktor Aleksandre. I pre nego što odemo na ovaj drugi set pitanja, da vas pitam ja, sad ljude zanima. Ja kažem samo, doktore, doktore, pa čega ste vi to doktor? Ginekolog. Ginekolog? Znači ja ne mogu kod vas da dođu. Ajmo aplauz za ginekologa! I kako je na poslu? Lepo. Što kažu, je li čupavo ili okej? Pa nisu, ne cvetaju baš ruže. Ne cvetaju ruže, ali... Nije cvećar, ali... Nije cvećara, ali je lepo. Zadovoljan sam poslom, da. Hvala. Ja kad sam bio mali... I ne bi to menjao. Ne bi to menjali? Ne, ne. Ako treba pomoć, pozovite. Ja nisam ginekolog, ali mogu da pogledam. Možete pogledate, da. Okej. Idemo dalje. Može, doktore moj. Dobro, idemo na pitanje broj 4. Ajmo. Da li pratite domaće serije, filmove? Pa, dajte. Pa je se dobro. Kako se zove glumac koji tumači lik Luke Kanačkog u seriji Igra sudbine? Vreme. Ko tumači lik Luke Kanačkog? Dajte kompjuter. Dajte kompjuter, dajte kompjuter, kaže Aleksandar. Dajte pretraživač da vidimo da nam pretraži... Luka Kanački, doktor, jeste. Luka Kanački, serija Igra sudbine. Ej, samo da ukucate Luka Kanački da će da izađe. Gledana je serija. E, smo spremni? Može, gospodine Aleksandre? Može. Idemo, vreme neka krene sad. Ajmo da vidimo. Kako se zove glumac koji tumači lik Luke Kanačkog u seriji Igra sudbine? Čekajte samo malo da se snađem. Ajde, vidimo, kaže. Mislim da je Stevan Pijale. Jel mislite? Mislim. Jeste sigurni? Gotovo da se... Gotovo je tačan odgovor, vidi, publika zna. Publika prati, dajte taj pretraživač da nam se ovdje popari. Stevan Pijale, Stevan Pijale. Inače, moj dobar drugar, Stevan i ja smo zajedno studirali, mi smo klasići. Jel da? A, mi se mnogo dobro znamo. Tako da, veliki pozdrav za Stevicu, za Unicu i za Rosicu, eto, ajde, aplauz, molim vas, a mora, kako, kako, kako ne, kako ne, kako ne. Idemo dalje, ajde. Može? Može. Restartujemo štopericu, dve vrste pomoći smo iskoristili. Dobro, imam treću. Dobro. Imamo treću vrstu pomoći i dva pitanja do kraja. Dobro. Okej. Okay. Probat ću. Može? Može. Ajmo da vidimo. Pazite ovako, gospodine Aleksandre, kako se nekad zvala država Mjanmar? Vreme sad. Ceylon. Jeste sigurni? Je li ima tu još neki naziv drugi? Čekajte. Aha. Imamo i da preskočimo. Ne, ne, sačekajte. Aha, evo ga. 7, 6, 5. Znači, Mjanmar. 4, 2, 1. Preskočite. Eo, za malo, dajte da... Burma! Pa, Burma. Burma. Čelno sam mi rekao. Burma. A, dobro. Ajde, ajde. Mora Burma. Realno, je li tako? Dobro. Preskačemo, Burma je bilo, ali dobro je. Bilo je 0-0, uspeli smo se izvučemo, nemamo više vrsta pomoći, idemo na posljednje pitanje. Pa dešava se, šta ćete, gospodine Aleksandre, tako je to. Ali, za našeg dragog doktora, opet jedno pitanje, što kažu, životinjske prirode, što se kaže. Pazite ovo. Koja vrsta životinje je pigmejska ulješura? Vreme sad. Šta je to? Koja vrsta životinje je pigmejska ulješura? Ja ću da kažem zmija, a sad... Hoćete to da bude konačan ili možeš malo da razmislite, a? Možda nije nešto veće, možda, a? Možda jeste, možda nije. Evo ima 4, 3, 2, 1... Ne, doktor Aleksandre. Krokodil neki, a? Kit. Ej, pa ne bi se setio nikad. Kit, evo ovdje kaže. Pigmejska ulješura je vrsta vrlo malih kitova. Dostižu 2 do 3 metra, što je za kita, realno malo. Teški su oko 300 kilograma. Znači, stvarno, malo da iskuliraju sa hranom. Uglavnom, borave u tropskim predelima i trude se da se drže dalje od obale i zato se retko viđaju. Kit, ali kaže, na zdravlje, kaže, priznaj, i ako kaže takmičar, sisar. Da ste rekli sisar i to je priznaj, a zmije su mizarci. Ne, delovalo mi je kao neka... Pa ima ta ulješura, malo pigmejska, nisne nešto... Ulješura, pigmejska neka, ne, nema ni veze. To kod mene. Gosan doktor, hvala vama što ste učestvovali, ali zaradili ste 3000 dinara. Evo, stiže, pa nećemo praznih ruku vas da pustimo. Samo prebrojite da vidimo da nešto, nismo se mi zabrojali. O, jel ima? Hoće biti za kapicu? Ima pet. Opa, ima pet, onda čute. Ako ima pet... Hvala vam puno, drago mi da ste učestvovali, sve najbolje, pa se vidimo nekom drugom prilikom. Nekom drugom prilikom. Prijatno, ljudi moji. Eto, ljudi moji, Gosan, ginekolog, je uzeo 3000 dinđi, a mi idemo dalje.
Negotin, lep dan, ali pomalo težak. I sad ja moram da ustajem i idem da tražim takmičare za kviz. Evo, nadam se da ću ih brzo naći. Druže, izvini, druže, molim te, ćeš možda da učestvuješ u kvizu štoperica? Pa ne znam. Aj, molim te, odgovaraš na pitanja, dobiješ pare, kad si već tu, idemo posle da nađemo neke pomagače za prvu rundu. Hoće objasnim pravila pa da ti odlučiš. Pa ne znam da li sam spreman, ajde, ajde. A, hoćeš? Hoćeš, čekaj, baci kosku odavde. A, dođi, bate moj, to, sedi malo sekund, samo malo da podođemo, razumeš, da ti objasnim pravila. Pazi o sad, idemo sad u rundu broj 2, u rundu broj 1. Znači, ako ustajemo, idemo da nađemo nekoga da odgovara umjesto tebe. Okej. Znači, to je runda broj 1, treba nam neko ko, ko je recimo, ko je nekada pokisao. Ko je pokisao odgovara umjesto tebe na jedno pa jedno pa jedno pitanje, znači tri pitanja, tri različita pomagača, po 1000 dinara, za garantovano 3000 dinara. Dobro. Onda idemo u rundu broj 2. Tamo isto štoperice, 6 pitanja, tri vrste pomoći, ukupno možeš uzeti 15.000 dinara. A? Okay. Sve je cool. Izvini, ja te nisam pitao kako se zoveš. Goran. Goran, Gorane, majstore, hvala, ja sam Uroš. Hoćemo? Hoćemo. Ajmo, ajmo, nek ide život, odmarali smo dosta, ajmo, majstore, Gorane. Idemo da vidimo ko će nama da pomogne da osvojimo ovu zagarantovanu sumu. Evo, gospodin, dobar dan, gospodine. Samo brzo pitanje, nemojte, slobodno vi tu stojite, ništa. Nego me zanima da li ste nekad pokisali. Pa ko nije, što kaže? A da vas pitam, da li znate onu izreku, izbirač naiđe na... Na otirač. Evo ga, hvala vam veliko, izvinite na smetnje. Sve najbolje, držite se. Ajmo, Gorane, mili moj. Ajmo, Gorane, mili moj, da vidimo ko će da nam pomogne dalje. Hoće familija da nam pomogne? Ajmo, da nam... Šta? Na otirač. Ej, to je tačno, ali sad imamo za vas drugo pitanje. Naravno. Samo me zanima tu od vas, jeste svi pokisali nekad? Jesi. Jeste, pazite sad ovo. Ovo je sad jedno ide najteže pitanje. Ali pošto me verujem da je tata vozač, pitaću mamu onda, da ne bude, bude zanimljivo. Mama je vozač. Opa! Ko vozi bolje? Ili se o tome u kući ne priča? Tata. Pazite ovo. Kaže, da li se saobraćaj na kružnom toku reguliše semafor? Da li? Ili ne? A šta mislite? Pa ne. A šta gledam malo, šta ona misli? Ne. I tada kaže ne. Pa to je tačan odgovor. Divni ste. Ajmo, Gorane, druže moje, vidi, uspjeli smo dva pitanja brzinski da odgovorimo. A dame beže, gdje ste dame? Hoćete da pomognete Goranu? Nemojte ići. Zašto? Ne. Pa nemojte se stideti. Najne. A, malo se stide. Ali neka, neka, to nije loše. O, dobar dan, dobri ljudi. Dobar dan. Jeste dobri? Otišni. To me zanima. Ja sam odličan. Odličan, to volim da čujem. Mogu da vas pitam dva pitanja? Ne, molim te, ne znam ja ništa. Samo ovo prvo je lako. Prvo kaže, da li ste nekad pokisali? Ma jesam, kako ne znam, ja sam živio na selu. Kiše ima, onda smo uvek. A sad drugo pitanje, da li znate šta obično bacamo u fontanu da bi nam se ispunila želja? Pa vodu valjda. Pa ne, u fontanu ima vodu, ali šta mi bacimo da nam se ispuni želja? Uzmemo nešto ovako, pling, tuk. Ne znam. A dobro, ništa, nema veze. Ali ja ću to vam kažem. Novčiće bacam. Ne znam da li zna ovdje vaš prijatelj. Znate li možda, gospodine, šta se baca u fontanu da se ispuni želja? Pa čuo sam od vas novčić. Pa novčić! A, prepisuje, ali bio je dobar. Dobar, hvala vam divni ljudi moji. Držite se. Gostu u našem gradu. Došao sam kod vas, mnogo ja volim Negotin. I tu sam našao Gorana takmičara, idemo sad u rundu broj 2 da on uzme neku kintu. Može? Može. Može, nek ste vi živi i zdravi, hvala vam puno. Ajmo mi Gorane u rundu broj 2. Bacite i moj, ajmo. Dame i gospodo, evo nas u rundi broj 2, gde mi okom tu Goran skokom. Goran je tu sa nama. Dobrodošao Gorane u rundu broj 2. Hvala. Si dobar? Odlično. Sve kako treba? Najsigurnije sam. Znanje? Na nivou? Vidjet ćemo, ali ti deluješ tako kao da svašta nešto znaš. Sad ćemo da vidimo da li smo te, što kažu, uboli sa pitanjima. Da li znaš pravila ove naše druge runde? Ali da ponovim čisto, da ne bude zabune. Pazi ovako. Imamo 6 pitanja. Svako pitanje je po 2000 dinara. Imaš 3 vrste pomoći. Da li znaš koje su to vrste pomoći? Pomoć voditelja. Dobro, ili ti olakšaj. Tako. Google. Ili ti pretraživač, tako je. Da, i preskočno pitanje. Tako je, preskočno pitanje i to je to. Ne možeš da iskoristiš više pomoći za jedno pitanje, okay. Možeš samo jednu vrstu. 20 sekundi za svako pitanje, ako istekne, game over, ako ne, daš tačan odgovor ili pomoć i onda idemo do kraja. Može, može, majstore moj, uzao sam ovaj moj mali upravljačić, štoperica je spremna i idemo, Gorane, za tebe, pitanje broj 1, može? Može. Idemo za početak malo geografije. Koja planina u
Srbiji je poznata kao Srebrna planina. Vreme sad. Koja je to Srebrna planina? Šta misliš? Planina u Srbiji. Ajde mi pomoć. Koji ćemo pomoć? Pomoć voditelja. Voditelja, da ne kažemo olakšaj. Ok, Gorane, ja ću ti olakšati. Daću ti tri ponuđene planine i jedan je tačno odgovor. Može? Pazi ovako, da li Srebrna planina je u Srbiji poznata kao Tara, Kopaonik, Zlatibor? Restartno je vreme sad. Dakle, Srebrna planina, da li je Tara, Kopaonik ili Zlatibor? Šta misliš? Srebrna planina, Silver Mountain. A, 8, 7. Tara. 6, da li je to tvoj konačno odgovor? Konačno odgovor. Konačno odgovor, Tara. Siguran? Najsiguran. 100%? 100%. Pa nije, Matoriću. Je li moguće ovo? Pa čekaj, brate, pa Kopaonik je. Pa ne znam. Kopaonik je Srebrna planina. Jao! Stani, pa smo moguće da smo krenuli, da smo pročitali pitanje. Teško je bilo pitanje za prvo. Mnogo. Ja ne mogu da verujem sad. Malo sam se smorio, mogu ti reći. Evo, kombinuo se poznata kao Srebrna, Tara nije, nego Kopaonik. Evo, pomoć kaže Tara, Kopaonik ili Zlatibor. Ja ti pročitao. Izgleda je bilo ipak pogrešna vrsta pomoći za ovo pogrešno pitanje. I dobri moj Gorane, mi smo ovo sad sve izgubili. Sad džaba ja da čitam ostala pitanja. Da, ništa, ništa. To džaba, je. Pazi, 3000 dinara si uzeo. Ali mi žao što se nismo duže družili. Ajde sad nešto da te malo pitam, da vidim ovako čisto šta radiš, čime se baviš, imaš neki hobi? Pa radim trenutno u štampari jednoj i tako... Koliko dugo radiš u štampari? Sad će treća godina. Treća godina, i kako ide? Pa dobro, nije baš. Dobre, što kažu, zadovoljna si. Da. Jel imaš neke planove za dalje, za budućnost ili nekako kako pustiš da ide pa dete vetar odnese? Pa ima nešto, vidit ćemo otom potom. Okej, pu. Da. To je bitno, to je bitno. Da. Mili moj, šta ti kažem, ja ću ti dati 3000 dinara jer si toliko i zaslužio, ali verujem ja ti zaslužim mnogo više, ali šta da radimo, prvo pitanje nas je baš ukanalilo. I ne znam, ovo će biti sad ova druga runda, najbrža druga runda ikada. Što je meni žao, ali evo, Leptirić je proleteo, šta da radimo? Sad ću tebi da dam koverticu, dajte, molim vas, kovertu. Evo, 3000 dinara za Gorana, mog druga i brata. Molim te samo, Gorane, prebroj, da vidimo da li je tu sve. To je to. Okej, pazi. Nije ni to loše, pazi, mogu samo da ti kažem, desi se, na primjer, kod nekih naših ova igrača, da oni odgovore tačno do petog pitanja. Peto tačno, dođu na šesto, ne znaju, padaju sve, smore se, tužni su, što nisu znali, što nisu bolju taktiku, ti si to prebrodio. Baš te briga. Prvo pitanje, šta je, bilo je teško, ni ja nisam znao, veruj mi, i prosto ni pomoći, eto, malo su zbunile, ali šta da radimo. Tako je, kako je, dobri moj Gorane, meni je drago da si učestvovao, hvala ti na tome, u zdravlje da potrošiš 3000 dinđi, da mi bude živ i zdrav, pa se mi vidimo nekom drugom prilikom. Ali pre toga, dajte aplauz za Gorana! Ajde, veliki jedan aplauz, veliki je car Goran, drž se, probio si led, majstore moj. Eto, ljudi, dešava se i tako. Šta da radimo? Neko ide do kraja, neko padne na prvom pitanju, ali bitno je da se dobro igramo. Idemo dalje, može sledeći takmičar imati više sreće ili znanja. Vidjet ćemo. To bi bilo sve od naših takmičara za danas, a sada malo ja. Štoperica mi je dala 20 sekundi da odjavim ovu emisiju i ja ću ovu emisiju pokušati da odjavim u stilu starih majstora voditeljskog zanata. Vreme sad. Poštovani gledalci, doviđenja.